smo obišli prvo asfaltiranje i na neki način označili početak intenzivne građevinske sezone. Evo danas obilazimo radove na zameni vodovodne mreže. Ova ulica će se takođe asfaltirati, kao što će se asfaltirati i ulica koju je pomenuo direktor, koja je završena, ulica Carice Milice. Ovde ćemo u ovom naselju u blizini raditi Dobrodolsku ulicu. Mnogo javnih nabavka je već raspisano, mnogo je u toku i, kao što sam rekao i juče, nekde oko 500 miliona dinara je za infrastrukturu u ovoj godini, što je zaista obećavajuće i mislim da će zaista ova godina što se tiče građevinskih sezone biti više nego uspešno. Ono što nas malo brine, to je rekao i direktor vodovoda, povećanje cena. Energenti su uslovili da sve cene i materijala i izvođača radova i asfalta drastično porastu. Ja lično, sa druge strane, uvijek volim da budem optimista i nadam se smirivanju tih cena, ali da ne bi ležali samo na tome da će se smanjiti cena, mi smo već preduzeli nešto, kao što je rekao direktor sa strane lokalne samouprave, smo uplatili subvenciju 10 miliona dinara i odmah za ceo iznos je kupljen materijal. Dogovor je inače da sve ulice koje rekonstruišemo, da pre toga procenimo njihovu vrednost, odnosno kvalitet mreže, da li treba da se menja ili nešto se tiče vodovodne mreže, tako da, kao što vidite, najpre vodovod menja mrežu, onda mi asfaltiramo. U mnogim ulicima će se menjati, to smo zajedno sa komunalcom rešili, i kablovi vezani za javnu rasvetu, s obzirom da oni nisu bili predmet javno-privatnog partnerstva, bile su samo svetiljke, tako da želimo rekonstrukciju da upotpunimo, da kada završemo neku ulicu, bude rekonstruisano sve.